Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Poštovani gledalci, u večerašnjoj emisiji o rekonekciji, plivanju, školici sporta, ali i muzici. Dobrodošli u 162. izdanje emisije U ritmu grada. Ko su moji, a i vaši gosti, pogledajte u narednim minutima. Gledate Ritam grada. Muzika kao deo života. Dobrom energijom pokrećemo telo. Plivajmo, živimo zdravo. Dođite da rastemo zajedno. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-1111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Salon lepote Mimi. Svečane i modne frizure, nega kose botoksom, trajno ispravljanje kose, profesionalno šminkanje za sve vaše najvažnije trenutke. Come on! Nadogradnja i izlivanje noktiju, privremene tetovaže. Probajte najnoviji hit, šišanje svećom, najbolja nega suve i oštećene kose. Salon lepote Mimi, Ćirila i Metodija 26 310 052 i 063-82-11594. Budite lepi i negovani. Vaš salon lepote, Mimi. Peđa Skoković, moj gost, dobro mi došao. Bolje vas našao. Je li bilo treme? Nismo primetili da je bilo treme, hitno je bilo. Da, na takmičenju, da. Bilo je treme, ne primećuje se toliko dok se gleda na TV, ali tu, mislim, ne kontrolisano je to stvarno u tom trenutku, ne možemo iskontrolisati tu tremu, jednostavno tu milionski auditorijum, zvezde pred nama i to je nešto što nije do nas. Imaš 24 godine, dolaziš iz Ljiga. Šta se dešava? Vi ste tamo u backstage-u i neke prostorije, stepenište i ti si u Media Stres, u centru, ispred žirije. Da, odjednom na scenu i iz backstage-a i jednostavno... Spreman si, vežbao si sve, ali kad se tamo stane... To sve pada u vodu, onda to jednostavno... Jače je to tebe. Jest. Kako se kontrolišeš? Sam sebe, mislim, da, nije lako... Nekako se pripremim... Kada trema krene, to je najgora stvar. Jest, bit će sve u redu jednostavno, i kao što je bilo do sada, tako da... Jesi sam birao repertoar ili se konsultujete sa nekim tamo? Ja sam sam birao repertoar. Na osnovu onog što me najviše odgovara, što najviše volim da pevam, tako da to su te pesme koje sam birao što ja najviše volim. Pevao si hitnu, nešto kasnije čućemo i Plači ili dirim glavu, Voleću te. Da. Da, to su pesme neke koje ti kad ukucamo na YouTube-u Predrag Peđa Uskoković, ima dosta snimaka. Pa da, baš tako, u posljednje vrijeme ima dosta snimaka, malo češće gostujem po raznim televizijama i tako. Pa nešto izbacim ja, nešto oni, tako da se tu nakupilo nekih snimaka. Nadam se da će to biti još veći broj u narednom periodu. Nešto kasnije će nam se pridružiti i Miša Stojičić, tvoj drugar, naš Vranjanac u Beogradu. Vas dvojica ste tandem i svirate, nastupate zajedno. Sarađujemo. Radite slavlja. Da, sarađujemo veoma često. Nas dvojica u tandemu, koleginica. Možemo da vas slušamo, gledamo? Može, naravno, sada ne znam tačno termine na pamet, ali... Možemo se videti u gradu, Beogradu ili negde na bilo kom drugom mjestu. A ili ima posla? Ima posla. Posla ne žalite ima... se obzirom kakva je situacija? Kakva je situacija u Srbiji, mi nemamo razloga da se žalimo.
prošao si treći, četvrti krug, koji si krug? Očekujem ovih dana snimanje za treći krug. Za treći krug. Tako da, također se nadam da će sve biti u redu kao i u prva dva. Hoćemo te možda gledati na nekoj drugoj televiziji, tvoje kolege malo tamo, malo vamo. Pa za malo sada prva, ne. Malo Pink. Za sada ne vjerujem da će se desiti ta prva. Čijeg si se mišljenje od žirija najviše, onako, šta će ko da kaže? Haris, Miroslav, Ceca? Pa, Haris, mislim, podjednako su oni svi bitni u tom trenutku, svaka stolica je podjednako bitna, jer gledajući svaka stolica ima istu težinu, bilo ko da se spusti, ako je Bora možda najbolji tu po tom pitanju, može onda se spusti, onda, a svi ostali da ostanu gore, nema vest. Tako da, što se toga tiče, podjednako je sve isto, je sad, što se tiče komentara, možda nečiji komentar ima malo veću težinu u odnosu na nečiji drugi. Ali, eto, cenim svačiji komentar, iskreno, znači stvarno cenim svačiji komentar. Nije bilo nekih negativnih komentara do sada, ali to bi prihvatio, naravno, kao neki savjet, kao nešto. Rekao mi Haris, ne treba to malo drugačije da se otpeva ono, prihvatam sve to, tako da nema nikakve problema, nema da ljutnje. Mi pozovemo Mišu pa da vi meni lepo, da vi nama lepo zapevate. Može, naravno. Te gubim, al možda je tako bolje. Gubim te, znam da te gubim, al možda je tako bolje. Potradit ću oči nešto zelenije, potradit ću srce nešto iskrenije, potradit ću ženu koja ume moju mladost da razume. Potradit ću oči nešto zelenije, potradit ću srce nešto iskrenije, potradit ću ženu koja ume moju mladost da razume. Sam do sad bio, otvori sinu svom vrata doma svom, ja sam majko srca ranjeno. Ona mi je sve, ne mogu bez nje, otvori majko, majko shvati me. Hiljadu suza, majko, skrivale oči su njene, rastanak dok su svirali samo za nju i mene. Hiljadu suza, majko, skrivale oči su njene, a kako je srcu mome, ne pitaj, ne pitaj mene. Nesresni ljudi, što ljubavi prave, uvek gube lako, a za sve su krive, te godine lude, moj život sa tobom ne zamišljam tako. A za sve su krive, te godine lude, moj život sa tobom ne zamišljam tako.
još ne volim, kako da ti javim ulicu i broj, nekada sam znao. O, kako sam mogao sve da zaboravim, najveću sam ljubav nekom drugom dao. Kako sam mogao sve da zaboravim, najveću sam ljubav nekom drugom dao. Pevač si, ali nešto si drugo završio. Tvoje zanimanje ne, nešto da, za 10. Da. Moje zanimanje što se tiče škole, prvo je krenulo od veterinarskog tehničara koji sam završio u Valjevu. To znači da voliš životinje? Školi. Da, ko voli životinje, voli i ljude. Dobro. I kasnije sam se opredelio za sanitarno-ekološkog inženjera. To sam završio, pa nakon toga i specijalizaciju za hranu i vodu. Šta jedemo? Šta pijemo? Pa jedemo, mislim, pijem vodu manje više neispravno. Sad što se tiče hrane, to ima mnogo okolnosti. Odakle dolazi sve. Šta nam savjetuješ, povrće, da gledamo to, da, proizvod? Povrće, domaće, to je to. Domaće, kupujte domaće. Hoćeš se u nekoj bliskoj budućnosti baviti svojim poslom ili baš ćeš pevati? Pa, specijalista za pesmu? Da, tako nekako. Ali sad u nekoj skoroj budućnosti mislim da neću se baviti strukom. Očekujemo neku tvoju pesmu, nešto se pripremaš, radiš na tome? Može se očekivati neka pesma u narednih nekoliko mjeseci, da se slegne sva ova euforija kod takmičenja, tako da mislim da će biti tu pesma jedna optica posle ovog takmičenja. Si uvijek tako skroman, popularnost nije izmenila? Pa nije, mislim, nije to još uvijek neka popularnost i to, ali ne vjerujem da bi to moglo da utječe na mene. Šta kažu tvoji meštani? U Ljigu? Ne, oni su oduševljeni. Ljig je malo mjesto i onda tu oni mene svi znaju i oni su stvarno srećni što ima neko tu iz njihove sredine koga oni poznaju da ih predstavlja na TV-u. Jer iskreno nije bilo nekih dešavanja u ne znam koliko proteklih godina da se Ljih čuje po nečemu, da je to nešto lepo, nego sve obično poplave, klizišta u posljednje vrijeme i to. Tako da oni to gledaju kao neku svjetlu tačku u neko posljednje vrijeme. Devojke? Ja. Pa, devojke, ok, nemam devojku za sada. Dobro, navijaju Bodrati prilaze. Ostavljaju brojle telefona, crnke, plavuše, smeđe. Pa dobro, nije to baš tako kao što... kao u vreme Đorđe Marjanović. Nije to tako kao što vi vidite. Ili da bacaju tamo na binu svašta ispred tebe. Nije to baš tako. Dobro, kako je? Umerenije? O, da. Ili si ti previše... Dosta umerenije. Ili si ti previše skroman? Pa možda i to. A šta će? Možda se meni sviđa jedna. Plavuša, crnka ili smeđa? Smeđa. Da, možda se meni sviđa jedna pa ne obraćam pažnju uopšte na ove ostale, ne znam. A, znači sviđa ti se jedna, a ovo je da, sve ostalo? Da, pa ne obraćam pažnju. Tako reci, ja te pitam, tako reci. Ne znam, možda pa... Miša, moj kolega, može da... Pitat ćemo ga nešto kasnije. Hvala pošto si bio moj prijatelj. Hvala vam. Hvala vam. Gost. Naš prijatelj, naše mi se puno pozdravljaju. Želim ti puno uspeha, pa da budeš i zvezda Pinka, zašto ne? Hvala si puno. Talentovan. Pozdravi Mišu i dođi mi opet. Hvala puno. Ja bih ovom prilikom pozdravio sve gledaoce televizije Stara Pazova. I još jednom veliki pozdrav za sve.